maloj sredini, a baviti se tenisom? Evo, godinu dana već. Ova priča je na veoma zavidnom nivou. Rekao sam u prethodnom intervju pre par meseci koji smo radili da je otvaranjem, sve tako počelo otvaranjem vrtića Kolibri i Novakovim dolaskom u Prnjavor, gde smo mi, evo, već posle par meseci bili njegovi gosti, gde nas je ugostio Srđan Đoković. Kao što ste rekli, mala sredina, preveliki broj dece, jedinstveni smo po mnogo čemu u Srbiji. Ono što nas krasi zaista je prevelik broj dece na prvom mestu. Deca provode kvalitetno vreme, bave se sportom, žive zdrav život i jedinstveni smo po tome zato što je jedini teniski teren u Srbiji, zapravo u Mačvanskom Prnjavoru. Ove godine, kao što smo rekli na početku, uradili smo novi travnati tepih gde smo deci stvorili što bolje uslove za rad i za njihov napredak, tako da sledeće godine ova priča ide na još viši nivo, nećemo da se zaustavimo ovde. Zadovoljne su sve tri strane, i deca i roditelji, tako i mi treneri i ljudi u klubu. Sledeće godine imamo taj turnir, dobili smo, što je velika čast, ženski turnir, ženski singl i ženski dubl. Organizovat ćemo ga najbolje što možemo. Možete vidjeti ove trofeje iza prelepe. Jedinstveni smo i po tome, na svakom trofeju, muškom singlu i ženskom singlu će svaki pobednik ući u istoriju tako što će njegovo ime da stoji na trofeju i gravirat će se posle triumfa. Siguran sam da će Prnjavor iznedriti neke buduće svetske... Pa da, nadam se, iskreno da vam kažem, ova priča, mi ne bi ulazili u ovu priču da ona nema neki smisao. Smisao ove priče jeste da naše dete iz Prnjavora, iz teniskog kluba Mladost, u ovom sportu bude uspešno. Što nije ni malo lako, nije lagan put, od njih zavisi dosta njihovog truda, volje, želje, zalaganja. Mi smo tu da im pomognemo na najbolji mogući način, da stvorimo što bolje uslove. Akademija Đoković je tu. Zahvalio bi se ipak ljudima koji su nas zaista prelepo dočekali, ugostili, osjećali smo se kao kod kuće. Oni su sledeće godine naši gosti i nadam se da ćemo biti zajedno i na tom dočeku njihovom. Ono što ste rekli malo čas da smo stvorili saradnju, da, dobili smo i donaciju Teniskog saveza Srbije, se zahvalio svim ljudima iz Teniskog saveza Srbije koji su prepoznali ovu našu priču i donirali su za decu 16 reketa, tačnije 22 ukupno reketa i 4 male mrežice i 1200 loptica koje treba da dobijemo naredne sezone. Ipak, za jednu malu sredinu, jedno malo mesto, ja smatram da Prnjavor nije malo mesto kada gledamo istoriju, ali u ovom trenutku za jedno malo mesto stali smo u rang sa najvećim gradovima u Srbiji, gde smo jedino, tako da kažem, selo u Srbiji koje ima teniski turnir na kalendaru Teniskog saveza Srbije. I ono što je zanimljivo, to je da je u fazi izrade vaš teren i sa prvim prolećnim danima izlazite napolje, tokom zime u zatvornom prostoru. Da, ovo je neko prelazno rešenje, mislim, ipak mi u ovoj priči smo uvek gledamo da budemo realni. Znači, ovo je neko prelazno rešenje, potrudili smo se naše deci omogućimo u zimskom periodu da se bave sportom, takođe budu aktivni, tako da 26. aprila naredne godine planirano otvaranje terena, gde će ovi mališani biti svečani koktel otvaranja i gde će ovi mališani promovisati taj sport na najbolji mogući način, kao i što do sada rade i naše mesto i prvenstveno njih kao tenisere. Takođe, u narednom periodu planirali smo mnogo toga na infrastrukturi, gde ćemo njima zaista poboljšati uslove, gde će raditi na jednog nivou kao sva ostala deca u Srbiji. Ambicije su nam prevelike, entuzijazam raste iz dana u dan, energija, volja, želja, tu smo da naše deci obezbedimo sve ono što oni budu zahtevali i ono što je neka naša obaveza u ovom klubu, tako da nije mala stvar odgovornosti ipak toliki broj dece okupiti i raditi sa njima. Kažem, ova priča, voleo bih
iskreno da ova priča da se proširi na druge klubove, jer jedan čovjek je obratio se i rekao nama, vi ste uveli neki novi sistem funkcionisanja tenisskih klubova u Srbiji. Mislim da to nije mala stvar i velika je čast raditi sa ovolikim brojem dece, za nas su oni, svako je jednak, svako je podjednak i nadamo se da ćemo sljedeće godine u još jačem sastavu i sa našim šampionima proslaviti turnire koji budu igrali po Srbiji i nadamo se da će neko igrati turniri van našeg mesta i uspeti u ovom sportu na kraju krajeva. Nije lako, kažem, ali volja, želja, trud, zalaganje, kao i u životu, sreća mora se zaslužiti, ne može ništa padne sa neba. Tu smo da to pretvorimo u jedno veoma zanimljivo, veoma, kako da kažem, da pretvorimo u jednu priču gde će i mlađim generacijama kojim dolaze ostati ta priča, da će biti ova deca uzori, da se ugledaju na njih u nekim drugim stvarima.